jednom 60. izboru za Miss Universe održanom u Sao Paulo. Na prestižnom takmičenju učestvovali su lepotice iz 89 zemalja, a sa nama je predstavnica Srbije, Anja Šaranović, koja će eto sa nama podeliti utiske sa ovim sjajnim manifestacijama. Kako su ti utisci, kako je bilo? Reći? Bilo je odlično. Normalno, pomešani su mi utisci, dosta je bilo naporno. To je takav jedan tempo koji je neizdrživ, ali bukvalno dok se ne ode tamo, nikad ne možeš da kažeš kako je zaista, ja sam baš to iskusila iz prve ruke i neverovatni su utisci. Tokom dana si stalno na štiklama, posećuješ, upoznaješ ljude koji su neverovatni, kad sedite za stolom sa najmoćnijim ljudima Brazila, malo li je. Tako da idete od nekih stvari kao što su večere sa guvernerom prefektura Sao Paulo do posete nekim sirotištima i stvarno osjećanja su pomešana. Sada kad sam se vratila, shvatam koliko sam obogaćena za jedno iskustvo koje se dešava jedan put u životu. Neko mi je čak i rekao, kaže, uživaj u tomu, samo jednom se hoda po pisti Miss Univerzuma. E, a reci mi kakvi su tvoji utisci upravo sa piste i da, kako si zadovoljna svojim nastupom i plasmanom. A mi ćemo sada vidjeti proglašenje pobednice, dakle, Leo Lopez iz Angola. Ja sam, iskreno, mislim da je plasman mnogo, mnogo bolje da bude, ali normalno tu dosta i politika radi. Prvih 7 dana sam mislila u stvari da politika nije toliki značajan uticaj u stvari u celoj toj priče, da je lepota, da su neki kvaliteti samo, međutim, dosta ima uticaja i to koja je zemlja, dakle dolaziš, kako je to tržište za modu, za ulaganje, za biznis. Mislim da devojka koja je pobedila je jako lepa. Mislim da je zaslužila pobedu. Mislim da svaka devojka koja je prošla te 3 nedelje u Sao Paulo u toj organizaciji je donekle zaslužila pobedu. To je stvari jedna kombinacija sreće, tih zvezda na nebu, ko će te noći da ponese krunu sa sobom kući. Sve su se nadale, to je prirodno, to je normalno. Ja sam jako zadovoljna jer sam ja iz Sao Paulo došla kao jedna jača osoba sa mnogo više samopouzdanja, sa takvim iskustvom i normalno sa potencijalnim poslovnim nekim aranžmanima koje kad se malo odmorimo, tome ćemo još da razmišljamo. Da ko bi rekao da Angola ima tako jako političku ulogu. Da, vi znate što radi lobby. U stvari, meni je žao što Srbija nikada nije imala priliku, kod nas se baš i ne potencira toliko taj, mi nažalost borimo se i moja kompanija i ja za promovisanje titule Miss, šta znači biti Miss, da je to u stvari jedna dama, da je to lady. I to se u svetu jako ceni i ne možete da verujete koliko se poštuje, koliko se ulaže u to. Devojke su dolazile sa po 12-13 kofera, to je bilo neverovatno. To je stvarno... A tebi su poslali sa koliko kofera? Ja sam otišla sa dovoljno kofera da budem dostojan predstavnik Srbije. Iskreno, jako sam zadovoljna kako sam je predstavljala, ne mogu ništa sebi da zamerim. Dolazila sam u situaciju da sam pravila neke povezivanja između Srbije i Brazila, da sam u ime Beogradskog hipodroma, ovom prilikom se i zahvaljujem ljudima iz te organizacije, odnela sam plaketu na njihov hipodrom, ljudi su ostali bez teksta, bukvalno odmah su mi uključili uživo u program nacionalne njihove televizije, jednostavno fantastično. Evo vidjet ćemo sada i kako je to izgledalo kada si izašla na scenu i kada si se to našla među najlepšim devojkama sveta, da ne kažem najlepšim devojkama univerzuma. Šta su se neke prijatelji i porodica? Ovo je preliminarno takmičenje. Jako su ponosni. Jako i meni puno znači kada vidim... Ja ovo nisam gledala, ovo tek sam gledala. Jako mi znači kada vidim koliko to njima znači. Jer velika je stvar. Zaista, ja nisam ni svesna možda koliko je bitno naći se na takvom mestu, među svim tim ljudima. Jer zaista jedna sam od 90 najlepših žena sveta formalno, meni to uopšte nije došlo u glavu. Ljudi su vam to stalno tamo govorili, budite srećni, vi ste najlepše na svetu. Tako da je velika privilegija. E sad, dok si bila u Sao Paulo, ondašnji, ali i albanski mediji su se bavili temom slika srpske i kosovske misice. Ti si se sa Miss Kosova slikala, tu sliku okačena na Facebook, je li tako? Dakle, su našli novinari. Tak, vlada. To je situacija jedna u kojoj sam ja stavljena u poziciju gde sam imala da biram između neke... Jednostavno, došla sam u situaciju da htela sam da pokažem da u stvari srpska žena neće da ustukne pred nekim problemima i da...
normalno fotografije photoshopirane i sečene, bilo još devojaka pored nas, ali nisam htjela da ustanem i nisam htjela da dopustim da bude jača od mene. Devojka je, ne, to nema veze sa devojkom, je okej, korektno, ne pričala sa mnom na srpskom, na mom jeziku. Normalno da je meni bilo, nije mi bilo uopšte prijatno što se slikam, vidite da tu nema ni zagrljaja. Jako je poražavajuće što su naše medije u trenutku kada su mi bili najpotrebniji da mene podrže, okrenuli su mi leđa, toliko da je, da su mene ljudi u Brazilu pitali za koga to moja zemlja navija, za mene ili za Kosovo? Da, evo je inače mis, tako izgleda mis Kosova. Tako da je ta slika izvučena iz konteksta i u stvari ja sam shvatila poentu plasiranja te slike. Devojka meni posle par dana rekla da je, mogli bismo još jedan put da se slikamo jer smo popularne sada. Da. U stvari je to urađeno iz neke lične promocije. Ja mislim da nemam za čim da žalim u tom pogledu, mislim da nisam nikoga oštetila, nisam ugrozila Srbiju, ja podržavam politiku moje zemlje, uvijek ću podržavati i tamo sam potencirala to. Tako da slika samo po sebi ne ugrožava nikoga, svoju zastavu sam jedina unela na slikanje, čak su mi zamerili zbog toga pošto sam jedina bila sa obeležjima države, ali eto, ja se nadam da kako se zove da postoje ljudi koji će da shvate u stvari težinu samog tog gesta, da u stvari je to veoma diplomatski gest, da u stvari Srbi ne trebaju da bude neki koji će da se pokazuju i plasiraju u medijima kao nevaspitani. Ja sam bila u stvari diplomata i vrlo kulturna devojka. Da, evo da. Hvala što vidi sad. Mi ćemo evo samo na kratko vidjeti deo jednog priloga iz albanskih medija. U pitanju je albanska televizija Top Channel, koja je izveštavala iz Beograda, imamo, ali ne mogu sad da nađu iz režije. I za kraj razgovora moramo samo da se osvrnemo na tvoj jedan odgovor u intervju koji si dala pred početak takmičenja, gde si izjavila da bi voljela da upoznaš vanzemaljce. E sad, jel možeš malo da objasniš o čemu se radi ili su to mediji malo napisali? To su iskarikirali me, normalno. Ja tako nešto nisam izjavila, stoji da sam rekla da verujem da postoje vanzemaljci, jer da li jedno vas dvoje može da mi kaže da ne postoje ili da postoje? To je, koliko znam, ljudsko pravo osnovno je da ima slobodu mišljenja, moja sloboda, ja sam to rekla sam. Ja verujem, znate kako, odrasli smo u to vreme i jednostavno nemoguće je da nešto ne postoji, kao što i mi postojimo u ovom univerzumu, sigurno da postoji još nešto, to je jedno, nešto čisto lično do mene, ovo intervju. Da, to je taj intervju. Mislim da je jako šarmantno i da ne treba se obraćati tolika pažnja, to devojke su imale svakakve izjave. Ne, naravno, ko je gledao i poslušao intervju, znaju šta si zapravo htio. Normalno, pa normalno ne zadržavaju se ljudi na celini, već samo posmatraju segmente. Da, to je onako bilo najzanimljivije, pa su izvukli kontekst. Hvala ti puno na gostovanje. Hvala vam na pozivu. 9 sati 20 minuta. Pre nego što pređemo na sljedeće goste, imamo jedan snimak iz Podgorice. U Podgorici je 16. septembra